Dobar dan. Evo ja bih na samom početku pozdravila sve prisutne i zahvalila vam se što ste danas sa nama da najavimo još jednu premijeru. U pitanju je naravno predstava Ivona Burgundska knjeginja u režiji gospodina Radoslava Milenkovića. Premijera će biti 23. marta, dakle sada u ponedeljak, na sceni Pera Dobrinović, a repriza 28. marta. Na samom početku ja bih pozdravila sve prisutne u ime gospodina Aleksandra Milosavljevića koji danas nije sa nama jer je opravdano odsutan, otišao je dakle na internacionalni festival u Rumuniju sa ekipom iz predstave Galeb, ali danas sa nama je gospodin Aleksandar Gajin, VD direktor drame, koji će nam se evo za početak obratiti. Hvala vam što ste došli da nas podržite našoj novoj premijeri. Ovo je četvrta premijera ove sezone, četvrti klasik koga radimo. Kada je Rale Milenković došao da mi ponudi ovaj komad da realizujemo, nisam imao nikakvu dilemu da ga treba realizovati. Najpre, s obzirom na to da je u pitanju već klasik svetske literature, a s druge strane komad koji je odličan, a koji je zbog svoje zahtevnosti vrlo retko igran kod nas, u Srpskom narodnom pozorištu, nikad. Gombrović jeste igran za otvaranje nove zgrade. Premijera venčanja je bila 24. oktobra 1981. godine, dakle tada je igran. Igran je u još jednom navratu 2013. takođe venčanje, ali je predstava bila kratkog dana. Tako da smo se Rale i ja vrlo lako dogovorili oko ovog repertoarskog poteza. Ekipa je, kao što vidite, velika. Produkcioni zahtevi su takođe bili veliki kada je ova predstava u pitanju, ali ovakav zalogaj vredelo započeti, jer mislim da će rezultat opravdati sve zahteve koje smo prošli u realizaciji ove predstave. Podela je velika, uglavnom je iz kuće, podržana je sa nekoliko mlađih kolega koji su nam se pridružili, neki od njih su već duže vreme sa nama, neki su novi. Ekipa je Raletova kao i do sada ili osvežio i ja se zahvaljujem naravno celoj ekipi i celom autorskom timu jer je rad bio veoma težak, vremena je uvek malo, a novca još manje, tako da su ljudi radili naporno i teško i ja im se na tome zahvaljujem. Neću govoriti o korespondenciji ovog komada sa vremenom u kome živimo, o tome će reći više Rale, on je ovih dana vrlo raspoložen za to. Mislim da svi oni koji budu došli da gledaju ovu predstavu će videti šta je Rale učitao od svog pogleda na stvarnost u ovu predstavu i to je, čini mi se, u ovom trenutku jedna dobra pozivnica za ovu predstavu. Samo da napomenem da će nam repriza ove predstave biti na dan našeg pozorišta 28. marta, a za one koji ne stignu ni na premijeru ni 28. marta, imamo četiri izvođenja ove predstave u aprilu. Reći ću vam odmah i kartu, dakle, 2., 3., 14. i 25. april. Eto od mene toliko. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Gajinu. Evo sada, dakle, nakon Uježa, nakon gospođe ministarke i Gombrović sa Ivonom je na sceni Srpskog narodnog pozorišta, pa bih na samom početku pitala gospodina Milenkovića šta je u stvari Ivona u vašoj režiji? Lik Ivone, šta je Ivona? Šta je, dakle, komad Gombrović u vašoj režiji, koja je bila vaša prvobitna vizija kada ste se susreli sa ovim tekstom? Ja sam puno puta poželeo da radim te komade, ali naravno komadi stižu do trenutka kad počinju probe, na prvu probu stižu tek kad se još neke druge okolnosti sklope. Sa prethodnim upravama sam razgovarao oko ovog naslova, budući sam kućni reditelj, ali eto, desilo se sada i mislim da je uvek kad se desi, u stvari pravi trenutak. Mislim da je izlišno da vas uveravam da je reč o jednom od veličanstvenih komada koji postoje i da je on za 80 godina od kako je napisan kao i svaki genijalan, veliki, značajan komad i klasik
zapravo u sebe učitavao, odnosno stvarnost se uvek učitavala u njega i kad su u pitanju 30. kada je nastao, a i kad su u pitanju sve druge godine, epohe, trenuci, prelomi i tako dalje. Prvi izazov je sama situacija je vrlo teško je izbeći, budući da je reč o tome kako se jednom devojčicom koja ima lenju krv i nema neke živosti i radosti, kako se njom sticajem raznih okolnosti pozabavi svemoćna vlast. I kako se na tom sukobu između uzvišenosti koja se samo proglasila i niskosti koja je proglašena niskošću, i oni kako se zapravo u ljudima otvaraju i počinju da bude i da bujaju najniži instinkti, makoliko oni sebe smatrali uzvišeni, i kako zapravo svi jeli, ljudi, da kažem mali ljudi, stradaju od istorije. Taj komad, kad sam ga i prvi put čitao i uvek, i to je na kraju krajeva vrlo očigledno, neki pronalazak, on je vrlo šekspirovski. Ne samo što su u pitanju kralj, kraljica, princ, ne znam. Ali za neke koji bi imali strpljenja i vremena i interesovanja, mogao bi se tu čitati čitav niz, prepoznati, detektovati, ili čitav niz Šekspirovih komada, motiva i Šekspirovih komada od Makbeta, Hamleta. Međutim, on nije nikakva ni replika, kao što je, na primjer, Ionesco Makbet na Makbeta. On je jedno samosvojno delo koje je ovaj genijalni pisac napisao, i meni je zapravo put u predstavu zapravo nekakav putokaz i otkrivka, i početak mi je bio zapravo i esej, ali uvod Jana Kota u njegovu knjigu Šekspir, naš savremenik, ili kako je to u originalu, savremeni Šekspir. Gde Kot istorijske tragedije Šekspirove jeli, prepoznaje kao mešavinu, i njima smatra to najvažnijim, ili mešavinu ozbiljnog i bufo. I onda kaže i Kot, kao kod Vitkacija ili Gombrovića. I taj trag Gombrovića u Kotovoj analizi Šekspirovih tragedija o kraljevima za mene je bio zapravo ulaz u nešto što je predstava. Nije više pitanje značenja literature, nego nečega šta to po sredstvima, po koji je to svet. I zaista po mom osjećanju, i ja sam zaista zahvalan svim glumcima koji su me u tome apsolutno podržali i sledili, u toj mešavini između ozbiljnog i bufo u našim životima očitava se i politika, naravno, ali i sve drugo. I taj amalgam ozbiljnog i smešnog, ili ozbiljnog i zabavnog, ovde je zapravo nekakav princip koji smo mi pokušali da pronađemo, osvojimo i da tako napravimo i našu predstavu. Ona je pokušaj da se to jedinstvo, ta neminovna simbioza, zapravo ta dva pogleda na stvari napravi na sceni, a sama naša predstava ima više motiva iz teksta koji bi mogli da posluže kao moto, kao ideja, kao razlog, kao znak za predstavu. Ima ih nekoliko. Uopšte je tekst, mislim, čaroban, koliko je na izgled abstraktan i refleksivan, koliko je zapravo vrlo, vrlo čulan.
Ali ako bi trebalo da biram, onda imaju komadu čak to, kad kaže glavni je naš knez Filip, kaže, vama je poznata ona granica između kad ozbiljno prelazi u zabavno i kad zabavno prelazi u ozbiljno, i u tom prelasku jednog iz drugog zapravo dešava se čitava ova radnja. A ono što bi možda bio ideja predstave, ako to tako mogu da kažem, poruka nekakva, to je tekst jednog epizodnog lika, Inosenta, što mu samo ime kaže, znači nedužnog čoveka, koji takođe strada, a nedužni stradaju, mislim, to je tako u istoriji, koji kaže da je naša epoha isuviše pronicljiva i da je smokvino lišće svo pouvenulo i da nam ne preostaje ništa drugo sem iskrenosti. I u toj iskrenosti smo mi potražili razlog zapravo da ovaj komad napravimo i verujemo da će publika, želeli bismo da publika u toj iskrenosti prepozna nešto što je vrhunski tekst i što je zaista onako najboljim svojim talentima i snagama pokušaj da učinimo to, taj tekst i pozorište. Za to da napravimo pozorište, imate cast listu, neću, ali zaista se zahvalim svim glumcima, svima koji su predstavu radili, ogroman je posao, divno je osjećanje da uprkos okolnostima smo mi kao pozorište, kao ansambl, stanju, kao trupa, da to i produkcijski i glumački, da to prosto iznesemo. Ja bih voleo da naše zadovoljstvo, naš ponos što smo radili toliki komad sa toliko energije i sa toliko, ako hoćete, i kostima i scenografije i svega što pripada zapravo pozorištu, da to učini predstavu publici zanimljivom, zabavnom, razumljivom, dovoljno i ozbiljnom, i da to stradanje u istoriji koje nam se svima dešava, jeli, da malo bolje razumemo gledajući ove šale i ove užase od kojih je satkan zapravo i ovaj komad i naša predstava. I da sad neću nekog da zaboravim, da previdim, ali zaista svim, imao sam prvi put radim sa Miljanom Vučković, koja je naš scenograf, i njoj da se zahvalim, i prosto to je ako veliki posao, i ona je na početku i ima nekog, i ja imam neku radost što je neko za jedno od svojih prvih scenograka, vlast scenograf, prvo dobio takvu šansu, a onda je i činio stvarno jako, jako, jako ozbiljnom nivou, i naravno svim glumcima koji su apsolutno najbolje što znaju poverovali i ukrcali se na taj brod, i sad samo da doveslamo, mislim već vidimo neko kopno, idemo pa vidimo se na plažu i ponedeljak. Isto je ako nešto još, mislim, imate neko pitanje, vrlo rado, ali da je drugi nešto. Hvala vam najlepše. Sa nama je Marija Medenica, dakle, ona je ovaj put ulazi Ivone. Ivona je svakako jedan lik koji je možda verbalno gotovo odsutan, ali on je na sve načine u ovoj predstavi prisutan time što se u stvari i ostali likovi ispoljavaju na neki način kroz nju, odnosno oni spoznaju sebe, svoje strahove, svoje obsesije, svoje ludilo, svoju razvratnost, upravo kroz njen lik. Kako je tvoje iskustvo u igranju ovakve uloge, odnosno kako si doživjela ovu ulogu i koliko je teško ispoljiti sve ono o čemu je u stvari Gombrović pričao, tu anarhiju ljudske forme kroz svoj lik? Dobro, da svima.
to nije uloga koja, mislim, taj lik sam nije nešto što je na svu sreću meni blisko. Ali tragajući sa kolegama i sa pravdu pre svega, verujem da sam na nekom tragu. Nikada nisam imala ovakvo iskustvo i proces je zaista čaroban. Ali se nadam da će biti na radost u ponedeljak i u svakom slučaju, negde je to lik koji je svima nama na neki način jako stran, a s druge strane se negde svi učitavamo u njemu baš zato što mislimo da nam je stran. Jer negde svi trpimo. E sad, individualne su te granice do kojih smo spremni da trpimo. A ovde je ta granica jako daleko. I mislim da u toj nemogućnosti da se dela je čarolija ove uloge. S druge strane, svi mi smo i učeni i baždareni tako da dejstvujemo na sceni. A ovde je upravo se postavio zadatak da se trpi stanje, ali s druge strane mislim da sam otkrila drugu neku čaroliju ovog poziva kojim se bavim. Tako da zaista mi je čarobno i zahvalila bih se svim kolegama. Ovo je bio jedan fantastičan proces, mislim, koji još uvek traje. I nadam se da ću mogu uspešno i privesti kraj. Hvala. Tvoj na neki način glumački par, da se tako izrazimo, jeste Marko Savić. On je igrao, dakle, Kneza Filipa u ovoj predstavi i, naravno, za razliku od tebe, njegova ekspresivnost je zaista što glasovna, što verbalna, što kada se pitanje scenski pokreti zaista izražena i doprinosi upravo, ajde tako kažemo, svim tim unutrašnjim porivima čoveka u sebi. Pa bih ja zamolila, eto Mark, da vam kaže nešto više o svojoj ulozi i uopšte o saradnji sa ostalim glumcima. Hoćeš ovdje, Marko? Ustupit ću ti. Evo, baš i ovdje, da, evo ja ću. Da ne dajem se. Prvenstveno što je ovaj lik za mene jako stran, u smislu kako se ja privatno osjećam i koje sam ja mrakove do sada otkrivao kod sebe kao Marko, ovo mi je jako bilo inspirativno zato što mi je Rave terao iz probu u probu i dalje tera da tragam šta sve može da se desi u jednom čoveku koji je nezadovoljan ovim svetom, trenutno ovim odnosom i pokušao to da ispravi. I ta spoznaja neka trenutno moja lična sa tim likom, to je nešto što ja tražim i što mi je uvijek interesantno i mislim da ću tražiti i dalje. I da može, mislim, ovaj proces bi trebalo da traješ jedno 3-4 meseca rada na sceni da bih dostigao to nešto. E sada ja svom svojom snagom pokušavam da ga shvatim, da bih ga opravdao u sebi, da mogu da ga iznesem na sceni, zato što mi je malo nepojmljivo da neko može biti zao sam po sebi. Njegove okolnosti, odnos roditelja prema njemu, odnos sveta prema tom jednom čoveku koji ne prihvata to zdravo za gotovo i pokušava tu jednu Ivonu koja je tako ima lenu krv, pokušava da je malo probudi, da vidi možda će to ovaj svet učiniti boljim, to jest ovaj dvor. Naravno, zahvalio bi se svima, kolegama, prvenstveno Rave, to što mi je omogućio da se bavim. Prvenstveno bavim na sobom, da kao Marko traži kod sebe nešto. I nadam se da ću još uvek tražiti i posle premijere, i u aprilu, i u maju, i tako. Preko leta. Budući da sa nama veliki deo ekipe danas, ukoliko još neko želi da kaže svoje utiske ili da iznese neku svoju viziju ove predstave,
Evo recimo, Marko, kao jedan od najmlađih, ako se ne varam, u ekipi, kako radite sa radom svojom Milenom? Pa meni je pre svega veliko zadovoljstvo i smatram to privilegijom što sam po završetku akademije dobio priliku da radim na ovako veliku komadu sa, reći ću slobodno tako, velikim rediteljem i sjajnom glumačkom ekipom. Mnogi glumci koji su ovde sada pored nas, ja sam imao priliku da gledam kada sam bio u srednjoj školi i sad je malo to drugačije osjećaj kada igraš sa njim. Tako i neću ništa puno da pričam, jako mi je drago što mislim da će biti da jako dobar proces koji su meni pre svega kao Marku i mnogo mi je značila ova predstava i mnogo sam naučio i tako, nadam se da ćemo uspeti da ćemo pobediti za ovo što će biti. Hvala, sad nestrpljenjem čekamo premijeru. Ja bih sada zamolila samo sve prisutne ukoliko imate nekih dodatnih pitanja u vezi sa ovom predstavom. Ja sam uvek osobno da je nešto pitak, ali ja bih rekao da postoji ta sličnost sa Šekspirovim likovima. Ja sam pročitala i Miliju Bogunsku. Ono što, meni najveća sličnost između Polonija i Komarnika. Kovodika. I među Lady Margaret i kraljice. Pa i kralj, sa svojom savješću i Guilty Feelingom, i on je Margaret u svakom slučaju. Ono što zapravo, da sad pokušam da budem konkretniji u tome, to je recimo glavno uputstvo, glavna instrukcija Jugoslavu koji je kralja, jeli, bez obzira na taj trenutak savesti i osjećanja krivice i te krvi na očima koje ga zaslepuje, ali sama struktura, sama, kako bih rekao, to je kao neki palimpsest, to kao da je na Šekspiru pisano, preko Šekspirovog teksta pisan je ovaj komad o 30. odnosno o svetu iz uma jednog čovjeka, valjda je posle takvog komada Gombrović morao da ode u Argentinu, mislim, život ga je odrao, što se tiče okolnosti, ostaje u Argentini godinama, ali to sve što je tu u odnosu na Šekspira, sve je ipak Gombrovićevo. I možda Jugoslavu je recimo glavna instrukcija i uopšte, ali i za svet ovog komada je naslov knjige Tarasa Kermaunera, to je naslov naše mladosti, mislim, infantilni demon. I ovde ovi ljudi nisu neke šekspirovske babaroge i u krvnici 15. veka u Engleskoj, oni su odjedno postali neki stvarno, kako Kermaunen kaže, infantilni demon, a Kermaunen piše u Ibiju. Da, ali rade tim strašnije, znači oni... Pa toliko je strašno, Kermaunen je pišući u Ibiju, po kraju Ibiju žarijevo. Eli, mi i Bija uglavnom preko Zorana Radmilovića jedne velike veličanstvene uloge, ali uglavnom je to neki nama, kako bih rekao, neki tako klovan, gde pada na pažnja, nema psovke ko u Radovanu, pa malo tu već posle sat vremena malo jenjamo, više je legendarno nego što nam je u iskustvu doživljeno. Ali sam komad i Bija, sad to je lom veka, mislim, to i jeste kraj veka, to je početak nekog drugog pozorišta, gde više nije u pitanju realizam i nije u pitanju više taj neki, kako bih rekao, samo pojavni događaj, nego značenje koje se događa. Da, svaki događaj ima sloj i to je veliki izazov za pozorište. Tu prosto ne može da bude bez teatralizacije, ne može da bude bez stilizacije. A opet, s druge strane, mora da se sačuva sva istina, da stilizacija i teatralizacija ne postane mehanička, da ne ukruti značenje na nekako deklarativno, na nekako ja mislim ovako. Ne znamo, mi moramo da nađemo samo šta sve ljudi mogu biti, pa će i publika i mi se čudimo, i mi danas smo se čudili, mislim, stalno se čudimo. Ali to nije pitanje kako uprizoriti jedan tekst, nego kako to pretvoriti u pozorišni događaj. To su vrhunski zahtevi pozorišta, to stvarno smo zahvalni životu, što bi rekla Mercedes Sosa, životu smo zahvalni što smo dobili priliku da naš posao, našu umetnost zaista ispitujemo kroz takav
takav jedan komad, ne proglašujući ga najboljim ili genijom ili psihogenijom ili kakvim god, on je dovoljno velik, ali kad stigne na scenu i kad se pustiš da to, kad pokušaš da od toga napraviš nešto što je pozorište, u pozorišnom jeziku, to onda vidiš u stvari koliko je bogat i ta jezik i koliko je u sebi otkriješ. Mislim, on nas čini boljim glumcima, boljim rediteljima. Ja mislim da i publika će osetiti tu vrstu razlike u odnosu na nešto, neću da kritikujem repertoare, naravno, ali u odnosu na nešto što je, na što smo svi navikli i mi da igramo i vi da gledate. Ovo je, u tom smislu je nama novo, pa verujem da će i publici biti novo, a ja verujem da govorim najjednostavnije istine sa mojih u jednom pozorištu, umetničkim sredstvima čini očiglednim, istinitim, prisutnim, živim, poseban. Pa tako i tog Šekspira, koga smo mi, da kažem to, željni. Nema pozorišta koje nije željno da igra Šekspira. Da, pa možda sam htjela da pitam oca, na primjer, on je možda to negdje mozak operacije, on ne radi nesvesno, on je tu nekako smišlja. Jer, na primjer, ovaj Filip je nekako svoje se pari, jer tako? Mi ovdje imamo sva tri, ja ću, izvini, moći. Da, samo ću da. Imamo sva tri sloja, sve tri fenomena koja Kot pominje u svojim esejima o Šekspiru, znači imamo sva tri fenomena. Kot kaže ima, postoje ovi kraljevi koji stvaraju istoriju i koji stradaju. I onda postoje ovi koji misle da stvaraju istoriju i stradaju. I postoje ovi kojima se istorija bavi, koji ne treba istoriju, puk i stradaju. Znači, mislim, to je prosto tako. I sad imamo kralja koji stvara istoriju, infantilnog demona jednog, da tako kažem, jeli, i koji, mislim, postradaće, mislim, zato što njegov sin na kraju klekne i to je sljedeći kralj. I sigurno svaki kralj odlazi u krvi i, mislim, dolazi novi. I ima jedan koji svi misli da stvara istoriju i naravno da će postradati jer ima već drugi, se sprema mali komornik, se već sprema Ciril da on je projekat za komornika, kako kaže jedan lik. I ima Ivona, odnosno ima toga naroda divorskih dama, jer je to puka, koji ne stvara istoriju, koji izvršava šta mu se kaže i naravno strada. I ja mislim da to u našem slučaju sa tom strukturom, neću reći društva, nego istorije, mislim, od toga se sastoji svaki trenutak svih života, mislim, u nekom kontekstu, jel, istorijskom, mislim da u tome zapravo, u tome počiva genijalnost ovog komada. Izvini, ja sam samo hteo da se nadovežem na ovo što si i da me nisi pitala. Znaš, neupitno je to iskustvo Gombrovićevo Šekspirom i njegovim komadima, ali nisam siguran, to jest mislim da nije u pitanju samo Polonije i Gloster i u svakom od tih velikih historijskih komada postoji po jedan od potencijalnih uzoraka za nekog komornika. Samo Šekspir je ipak bio blagonakloniji prema tim svojim ljudima, tim svojim junacima, pa ih je u pojedinim trenucima sakrio iza zavese, pa dođe Hamlet pa ga ubije. Pa ih je odveo tamo na Liticu, pa dođe pa mu iskopa oči. Pa ih je malo spasa, znaš, ta smrt ih spase. A Gombrović nije imao potrebu da spašava ove svoje junake, tako da on nije dao šanse da se komorniku nešto desi, pa da ga malo zažalite. Ne, njemu će se to desiti neumitno nakon ovoga, dolazi novi, kome će se opet to desiti i tako dalje. Tako da nam je tu Gombrović zadao jedan mnogo veći zadatak, a to je da u potrebi da budemo, da razumemo svet, ponekad mi, u želji da razumemo svet, mi ponekad opraštamo svetu velike greške. A čini mi se da Gombrović u ovom komadu, ja sam imao sreću da sam pre 2008. sam igrao Gombrovića u Istoriju sa Krkim Radakovićem u pozorištu Mladi. Ne znam da li je neko gledao taj komad. On isto se tako vezuje za, to je jedna slična, slično drugačija priča. Opet postoji svet gde postoji vlast i postoji tako rat koji stalno preti. Tamo je rat tema koja se nalazi na granicama, ovdje je nešto drugo. Tako da, mislim da je taj zadatak koji nam je Gombrović dao i koji je Rale izneo pred nas, čini mi se da
da je nešto što je vredelo raditi u ovom trenutku sada u Srpskom narodnom pozorištu, zato što ovaj ansambl ima taj potencijal da radi, jer ovo je ipak ansambl predstava, bez obzira što postoje neki glumački zadaci koji su manji, i mislim da je to vrednost koju Srpsko narodno pozorište treba da neguje, da može da iznese komad sa 20 ljudi na sceni. Da, mislim, lepo je igrati i one duo drame i monodrame, ali mislim da Srpsko narodno pozorište treba da čuva svoju snagu upravo u radu na ovakvim komadima, a to je jedno. A drugo, jezik, i jezik Petra Vujčića, mislim, original naravno je poljski, pa ga mi samo preko Petrovog prevoda naslućujemo. Taj jezik je do te mere šarmantan, duhovit, filozofski pametan i onako zauman, da nam je taj zadatak bio jako, jako veliki nama kao glumcem. I mislim da ako smo u nečemu dobrim delom uspeli da se onako uhvatimo za sve to, da je to u tome. I čini mi se da će i to biti jedna od ono karakteristika ove predstave. Dobro, a mora biti više nivoa, to je to. Pa dobro, ja... Da, pa dobro, ja pitala se koja. Znaš, to je ta profesorska anomalija. Hvala. Da li ima još pitanje? U tom slučaju ja bih još jednom samo napomenula da je premijera 23. marta na sceni Pera Dobrinović, a reprizni termin je dakle prvo 28. marta, a zatim još 4 izvađenja u Okiju. Dobrodošli ste, očekujem vas. Hvala. Hvala.